Zanimljivo kod toga jeste da ljudi tako čekaju, da se nekada recimo čekalo da broj CD4 ćelija padne ispod 350, prosečna normalna osoba ima od 500 do 1500. Znači čeka se padne ispod 350 da bi uopšte neko krenuo sa terapijom. Mm-hmm. Danas, u samom momentu je bilo do 2014. godine. Eto. Da, po američkim standardima odmah se kretalo sa terapijama, a po evropskim standardima se čekalo da CD4 padne ispod 350. Mm-hmm. A sada je? Sada se ne čekalo odmah se krene sa terapijom. Znači ako je neko potpuno zdrav, prav, normalan, tek je otkrio svoj HIV status, u akutnoj fazi u početku kreće sa terapijom odmah. Da. I to je ovaj... I on odmah trenutka, od tog trenutka non stop, ceo život mora da koristi terapiju. Tako je, da. Tako je. Na kojoj se radi? To je jedna jako važna stvar koju treba da kažemo sada. Znači mi imamo neku terapiju za pritisak, recimo, koja postoji, koja je takva 20-30 godina. Mislim, ono, majka moja pije terapiju za pritisak i ja znam da su uglavnom to neki slični lekovi, isti lekovi i to se nije nešto menjalo. Znači, niko se nije bavio pritiskom. Mm-hmm. Da kao, ej, ajmo malo manje štetnih dejstava da ima ovaj lek za pritisak, znaš. Ovaj, na HIV-u se radi. I to je ono kao što je dobra stvar. Mi evo već sad čekamo da se pojave novi lekovi koji treba da stignu u zemlju, ali evo, korona je opravdanje za sve. Mislim, ja zvarno nemam ništa protiv ni vlasti, mislim, nije ni važno, neću pričati o tome. Na mišljenje, jel, što se kaže. Ali mislim, ne možete da kažete kao, zanemarit ću sad sve samo zato što je korona, znaš, a onda ćeš meeting da organizuješ, pa zanemarit ću sve zato što je korona, pa onda novu godinu proslavljam. Znaš, mislim, kao, ja se osjećam jako loše kao aktivista jedne organizacije koja se bavi HIV-om, da ljudi koji žele i treba i moraju da pređu na nove lekove zbog manje toksičnosti nemaju priliku, zato što je opravdanje zdravstvenog sistema trenutno je korona. A zašto su ti lekovi, moraju da budu toksični, ajde sad, pa, to može? Svaki lek. A, svaki lek. Mislim, ti brofen ti je toksičan. Ne, to... Svaki lek ima nešto... Da, ali ja sam razumeo da, ono, ranije su ti baš bili... Pre se pilo, do 2006. se pilo šaka lekova. Mm-hmm. Nije to bila jedan, sad je to ne, jedan, to je dva, bilo, tri mislim, tableticice. Imam i slike, mogu da ti dam pa da prikažeš ako želiš. Pila se šaka lekova od 2006. Ali tako se pije jedne, dve ili tri tablete, nije ni bitno. Mm-hmm. Pa i četiri se pije. A se zna šta mislim, ajde sad objasnite šta se dešava u organizmu sa tim lekovima. On šta radi, šta pomože? Postoje blokatore, znači pošto HIV ne utiče ni na šta, samo na imunni sistem, na CD4 ćelije. Treba da prođe od 8 godina, pa možda i malo više, od 8 godina, gde će virus da uništi CD4, to jest imunni sistem čoveka, on će da padne ispod 200, i u tom smislu, evo plastično da objasnim, na primjer, ti imaš gripu, ja imam HIV, on nema HIV, ti se nakašlješ, sorry, da imam sidu, da mi je pao CD4, jasno, ja mogu da umrem od upale pluća, on će proći kao neinficiran sa šoljom čaja i nikom ništa. Jasno. E, znači, poenta je samo kada ljudi unose lekove, znači kada piju redovno svoju terapiju, postoje blokatori koje ne dozvoljavaju vezivanje HIV-a za CD4 ćeliju, HIV umire u organizmu, problem kod HIV-a je samo što ne može da se izbaci iz organizma, on se nalazi obično u rezervoarima koji se nalazi u likvoru kičme i mozga, kao kad imate masno tkivo, pa zna, ono kao masno tkivo koje nije ravnomerno raspoređeno, tako se nalaze i čim ljudi prekinu da piju terapiju, HIV krene iz tih rezervara, ali dok god piju terapiju i nedetektibilni su, znači ne postoji mogućnost inficiranja. Znači sve vreme dok oni piju, ja mogu da se nakašnim pred njima i njima neće se... Njihovo, čak i koji su bili u stadijumu SIDE, oni dođu u stadijum HIV-a. Aha. Znači njihov imunni sistem se skroz uporavi, njihov CD se isto kreće od 500 do 1500 i živi sasvim normalno. Znači ne ometano živi. Ali oni, znači, dobro. Reci mi, ajde sad... bih voleo da mi ispričaš možda i neke situacije ljudi koji su, sad pošto se susrećeš sa njima, neke zanimljive situacije gde si ti morao da li u stvari ljudi imaju uopšte gard ka tim lekovima, da li ranije, da li sada, znaš, da li veruju toliko tim lekovima, jer nekako, znaš, uvek si u dilemi da li je ovo dobro za mene, znaš, ono, teorija zavere. Imam, mislim, to je mali broj slučaja, imam ljudi koji su i prekidali sa terapijom zato što su oni osjećaju sasvim super, ono kao, nemaju nikakve tegobe. Ono kad boli zub, odmah idu kod zubara, ali imaju HIV i ono kao, ja se super osjećam, naravno, osjećat ćeš se ti još par godina super, ali na kraju kad te saseče, doći ćeš
sa nogama napred na klinici, pa ćeš morati da se lečiš i da piješ. I dođu. I dođu. Mislim, imam jednu ženu koja je 3 puta prekidala terapiju. Ja pitam zašto, kaže, ja se super osjećam. Pa ne znači da se nećeš osjećati dobro posle par godina, mislim, zašto radiš to sebi. I poslednji put... A postoje neki ljudi koji pokušavaju alternativnom medicinom da... Nažalost, postoje i neki ljudi su i umrli zato što su alternativnom metodom pokušali da se leče. Čuveni todoksin. Da, to mi je odmah. Ovaj, čuveni todoksin, ono kao, ali čovjeku, mislim, umro je. Neki kažu hvala Bogu, neki lakamo u crnu zemlju. Naprimjer, čovjek koji je ono kao varao ljude koji žive sa HIV-om i naplaćivao njim to debelo, prodavajući njim med, maslačak i limun, mislim, ono kao. I da ne sme da se pije antiretrovirusna terapija, nego da se pije taj todoksin i on će ih izlečiti. Par ljudi je umrlo, nikomu ništa ne može, zato što svako individua za sebe i ne može niko nikog da natera da prekine sa terapijom ili da pije terapiju ako on neće. Znači, ne postoji u zakonu da ti možeš nekoga da natraš da prekine sa terapijom. Da, da, da. Tako da ima ljudi, ono kao, imam i sad jednu osobu koja ne pije terapiju i džabe moje priče, pričamo evo dobrih 2 godine. Ne, on se super osjeća, njemu je dobro, ali mislim, svi znamo krajnji ishod, na kraju će doći... Pa mislim, nešto, ne možemo da kažemo i da znamo krajnji ishod, jer recimo imamo slučaj jedne osobe koja je 25 godina imala HIV i nije se lečila. 25 godina je živjela. I tek... Nije znala ili je znala? Ne, znala. Tada u tom periodu kada je ta osoba saznala da ima HIV, nisu bili dostupni lekovi. Znaš, i ovaj... I ona je 25 godina, znači, živela s HIV-om, živi i dan danas, doduše sad je na terapiji, ali to je prosto vrlo individualna stvar. Neće HIV na svakog da deluje tom brzinom i neće kod svakog da preraste. Ne, hteo sam da kažem, znamo kako će završiti. Završit će tako što će na kraju morati da pije lekove. Da, ili će... Ne, ali on verovatno čeka da mu se pojave neke tegobe i ostalo. Ali uopšte on bude došao do tog stadijuma, znaš, zato što... znaš ti koliko ljudi je na kraju želelo da dođe do stadijuma da pije lekove? Pa nije uspelo da izaći iz bolnice. Slažem se. Sjećaš se koliko ljudi samo umrlo? Znam. Da. Mislim, mladih ljudi, perspektivnih, pametnih, koje smo upoznali, i dok sam jedno vreme ja dolazio na infektivnu kliniku da posećam ljude. Čak i jedan doktor. Čak, taj doktor je bio prva smrt s kojom sam ja uopšte susreo. Ja sam bio šokiran nekoliko dana. Ja sam bio šokiran činjenicom da on nije želao da se leči, samo da niko ne bi saznao koje lekove on uzima. Zbog diskriminacije. I on je na kraju odlučio da umre ipak. Mislim, meni je neverovatno to. Pritom, ono što ljudi ne znaju, umiranje od side nije cepno me srce pa stalo. Ti ćeš da umireš, ali to će tako da bude bolno i polako. Jer tebi polako počneš da odumire sve, polako počneš se gubiš, pa više nestaješ, pa više ne znaš šta je realno, šta nije. Ti si potpuno osoba van svesti. Mm-hmm. I to traje, i traje, i traje. I tu se pojavile te oportunističke infekcije koje već bole. Tebe boli cijelo telo, bole mišići, bole razne stvari. Mislim, to sve iskustva koje sam ja doživeo za sve ovo vreme bavljanje ovom temom. Tako da, ako je vaša odluka da ne pijete terapiju, znajte samo da nećete okončati život tako što će to da vas cepne jednog dana. Znači, nije to... Da, nije to preko noći, pa samo zaspiš i ćao. Da. To se zaista onako čuva. I onda kada dođe kasno, kada bude kasno, ja evo znam nekoliko primjera, sećaš se onog momka, koja, svi su se šokirali njegovom što je on umro. Jer njemu više nije bilo spasa, to je to. On je pio terapiju i želeo da živi i dao se od sebe, gotovo, ne može. To je kraj.